Srdačan pozdrav svim ljubiteljima šaha. Ovo izuzetno burno i turnirima natrpano šahovsko proleće nastavlja se sjajnim tradicionalnim turnirom u Azerbejdžanu, posvećenim uspomeni na prerano preminulog azerbejdžanskog velemajstora Vugara Gašimova. Podsećanja radi, Gašimov je bio vanredno jak igrač, izuzetan taktičar i zaista plenio je svojim poletom i iskrom za tablom, ali nažalost prerano je došao kraj ne samo njegove karijere, već mladog života koji se ugasio u 27. godini usled neizlečive leukemije. Već nekoliko godina Azerbejdžan zaista priređuje pravu svetkovinu u čast ovog igrača i organizuje ovaj vanredno jak turnir na kojem su tokom proteklih godina učestvovali svi vodeći igrači. Ove godine turnir je takođe izuzetno jak i u ovoj velikoj izuzetno jakoj konkurenciji sigurno da možemo očekivati odlične borbe. Već prvo kolo donelo je veoma interesantnu partiju, partiju koju ćemo mi sada pogledati i čiji su akteri Wesley So i domaći igrač Shahrir Mamedyarov, koji inače osvajač ovog turnira prošle godine bio. So je došao na ovaj turnir, da kažemo, u solidnoj formi koju praktično država tokom čitave 2016. i početkom ove godine. Nalazi se na drugom mestu rating liste, kao što znamo, ali ipak treba reći da je zabeležio izvesno popuštanje u igri već na šampionatu Amerike koji je odigran pre nepunih mesec dana. On jeste taj šampionat osvojio, ali ne baš u blistavom stilu i sama činjenica da je izgubio određen broj rating poena pokazuje da nije to baš sve tako glatko išlo. Naravno, na ruku mu je išla i takođe slaba forma Caruana i Nakamure, tako da je uspeo da osvoji nacionalnu titulu u Americi. Sada je došao na ovaj turnir u Azerbejdžanu na kojem je ranije učestvovao i već postavilo se pitanje dokle će njegov niz nepobedivosti trajati. On je uspeo da zabeleži 66 partija za redom, dakle u klasičnom tempu igre bez poraza, i to je već počelo da ga vratno i opterećuje zbog toga što se prirodom svaka sledeća partija može smatrati onom koje se niz okončava i to je veliko opterećenje za igrača. Naravno, u prošlosti su zabeleženi veliki nizovi. Podsećanje radi, Miša Tal je početkom 70. godine uspeo da odigra više od 100 partija bez poraza, što je zaista bilo fascinantno, posebno znajući kako je on igrao. Takođe treba reći da je Anatoli Karpov u više navrata, dakle u nekoliko situacija, uspeo da zaveže po 50-ak partija bez poraza. Poslednji ovakav niz, dakle niz koji podsjeća na ovaj niz Wesley Soa, je, da kažemo, niz partija bez poraza koje je zabeležio Vladimir Kramnik tokom 1990. 2000. do početka 2001. godine, kada je uspeo da ne izgubi 82 partije za redom. To se zaista teško može ostvariti, posebno ukoliko igrači igraju isključivo na ovim velikim turnirima protiv svojih kolega iz samog vrha, i zaista zabeležiti niz od 50 i više pobeda, odnosno 50 i više partija bez poraza, je zaista pravi kuriozitet. Partija koju ćemo sada pogledati jeste partija prvog kola i partija kojom se niz Wesley Soa okončao, kao što pretpostavljate. On je vodio bele figure, otvorio partiju potezom E4, Mamedyarov je odgovorio potezom E5 i posle poteza skakač F3 i skakač C6, dakle nemamo špansku ili italijansku partiju nakon poteza lovac B5 ili lovac C4, već škotsku partiju koja nije baš redovan izbor Wesley Soa, šta više relativno retak, ali očigledno je želao da otpočne turnir jednom, da kažemo, solidnijom postavkom, sa pogotovo igrajući protiv igrača koji je domaći igrač i koji je veoma naoštren i u suštini dobro je poznato da je Mamedyarov pravi ubica velikih igrača, odnosno da igra beskompromisno, uvek napadački i kreativno. Tako da ovaj izbor otvaranja zaista ima smisla. Škotska partija je veoma popularna na nekim nižim nivoima igre, u amaterskom šahu, dok na vrhunskom nivou ima uvek neku nižu dozu popularnosti, nikada potpuno ne iščezava i uvek ima bar po neke od igrača elitnih koji igraju ovo otvaranje. Recimo, Jan Nepomnjašić igra isključivo u škotsko otvaranje nakon poteza E4, E5, skakač F3, skakač C6, ali on je ipak usamljen, ostali pribegavaju ovom otvaranju puno ređe. Dakle, pešak uzima na D4, skakač uzima na D4
I sada, naravno, kao što znamo, crni ima dva principijelna nastavka, lova c5 u vrijeme Kasparova. Dakle, kad je Kasparov belim figurama igrao škotsko otvaranje, onda je praktično lova c5 bio najčešći potez, sledio lova c3, veoma komplikovane linije. Sada crni igrači igraju mnogo češće potez kakačev 6, koji je jednostavno taktički jednostavniji i linije su jako veoma forsirane, duboko istražene i pokazano je da crni relativno jednostavno održava prednost. Naravno, beli ima više mogućnosti sada na raspolaganju, ali skakar c6 se smatra principijalno najjačim. B pešak naravno uzima na c6 kako bi crni u nastavku mogao provesti d7, d5 i kako bi imao ovaj način da razvije lovca po dijagonaliku, što je veoma značajno zbog toga što na, u mnogim linijama sprečava i belu rokadu. Naravno, sledi e5, kraljica e7, kraljica e2. Sada se skakač mora micati, naravno na d5. I sada, dugo godina je najčešći potez bio c4, dakle napad na skakača, na što su beli, na što su crni igrači odgovarali ili sa lovac a6, dakle prosto vezujući pešaka na polju c4, ili su, dakle, odmah pomicali skakača na polje b6. Ali u poslednje vreme, dakle, poslednjih godina, pre svega zaslugama Ponomarijeva i još nekih igrača, skakač d2 je umesto poteza c2, c4 postala glavna opcija za bele. Mamiljerov na ovom mestu igra veoma oštro i povlači potez a7, a5. Naravno, najčešći potez, treba reći, na ovom mestu je potez top e8. Dakle, kada je već pokvario svoje pešake na daminom krilu crni, on želi da iskoristi činjenicu da ima poluotvorenu liniju i da odmah postavi topa na ovu liniju. Naravno, nastavlja se najčešće sa c4, skakač f4, kraljica e3 i tako dalje. Skakač g6 i napad na odmaklog pešaka. Ali, dakle, Mamedjarov povlači potez a5 koji nije uobičajen, ali ideja je u tome da ovaj pešak se ovde ne zaustavi, već da ako ikako moguće nastavi da napreduje i da pokvari harmoniju belog na daminom krilu, što će se pokazati u stvari i onim što je uspeo da postigne Mamedjarov. C4, naravno, skakač je odbačen na polje b6 i b3. Dakle, ovaj pešački lanac se čini solidnim i neophodnim, jer beli anticipira da će crni u određenom trenutku morati da izvede d7, d5, a želi da naravno otupi i oštricu lovca, dakle tako da bi sputao crnog belopoljca koji bi delao po dijagonali a6, f1. Ali ovaj problem koji je praktično inicirao Mamedjarov potezom a7, a5 se nastavlja. Ja sad u stvari pokazuje da taj potez ima puno smisla, on kao da je znao da će so povući b2, b3 i sad on prosto grize u ove bele pešake. Lovac b2, a pešak uzme na b3, a pešak uzme na b3 i naravno Mamedjarov koristi priliku i da razmeni topove na polju a1. Posle poteza kraljica a3 već je, možemo reći, ne samo izjednačio, već je potpuno preuzeo inicijativu zbog toga što je sada već previše slabih tačaka u beloj poziciji. Beli kasni sa rokadom, nije rokirao ni crni, ali pokazat će se da će beli u suštini biti onemogućen potpuno u rokadi. Kraljica d1, naravno, bilo je neophodno zaštititi lovca, ali sledi potez lovac b4 i sada se u stvari pokazuje koliko je bela pozicija odjedan put postala veoma teška za igru. Izvinjam se. Ono što je posebno interesantno u ovoj poziciji jeste da se čini da so nije načinio ni jednu krupnu grešku do sada, već da je zapao u veoma pasivnu poziciju. Lovac d3 pokušava da se ubrzano razvije i rokira, ali sada sledi problem, dakle kraljica a5, veliki pritisak po ovoj dijagonali, napad na skakača na polju d2, naravno taj potez onemogućava rokadu jer bi u slučaju rokade naravno skakač bio izgubljen. Sada je, dakle, sticajem okolnosti so primoran da povuče neophodan, ali izuzetno ružan i opterećujući potez, dakle kralj e2 sklanja kralja s ove dijagonali i štiti samim kraljem skakača. Dakle, neophodan potez, ali veoma problematičan i pokazat će se u nastavku da iako sve vreme postoji materijalna ravnoteža na tabli, beli je sve vreme slabiji zbog izuzetno slabog položaja svog kralja. D6, kraljica c2, pokušava beli da dođe do kontra igre, vidimo da sada on postiže pritisak na crnog pešaka na polju h7, ali taj pešak jednostavno nije važan Mamedjarovu
On uzima pešaka na e5, lovac b2, kraljica c5, veoma lep potez kojim su praktično uvezane bele figure i sada će pokušati da na sve načine Wesley So razmrsi svoju poziciju. Skakač f3, pokušava da uzme pešaka naravno na polju e5, ali to ne ide tako lako. Dakle, lovac g4, još jedno vezivanje. Dakle, svaka crna figura ulazi u igru sa tempom, odnosno postiže veoma korisnu funkciju. U ovom trenutku je So procenio da može uzeti pešaka na polju h7, što je učinio, jer zaista on je ovog pešaka uzeo i može vratiti lovca u sigurnost, ali čini se da je to neophodno, da je to bespotrebno gubljenje vremena i da je samo time omogućio jedan potez predaha crnom, da još bolje premanevriše svoje figure. Skakač d7, lovac f5. Naravno, So nema ništa protiv razmene belopodnih lovaca na ovom mestu, ali Mamedjaro ne dozvoljava razmenu pod onim uslovima koje diktira So, jer je veoma ispravno procenio da je skakač na polje f3 važniji belom u nastavku od lovca na polje f5. Stoga on uzima na f3, kralj uzima na f3, dakle time je oslabljen pritisak koji je beli imao prema pešaku na polje e5, a kralj je postavljen i namamljen na još problematičnije polje. g6 i So odlučuje da pređe u dalju redukciju materijala, uzima na d7, kralj uzima na d7, kraljica e4. Kao što vidimo, materijalno stanje je potpuno ravnopravno, čak se čini da beli ima zdravije pešake zbog ova dva crna pešaka koje su udvojene na C liniji, ali problemi leže na drugoj strani. Dakle, jedini pravi indikator ove pozicije jeste izuzetno problematičan položaj belog kralja i praktično ta okolnost diktira tok igre u nastavku, uz činjenicu da crni ima izuzetno lako pokretljive ove pešake na kraljevom krilu koji direktno atakuju i na kralja i na kraljicu. Top E8, kralj E2 pokušao da se skloni, kralj C8, oba kralja pokušavaju da se zaštite i čini se da je u ovom trenutku najgore prošlo za Soa, da je materijal dovoljno redukovan i da će uspeti u najmanju ruku ovu poziciju da održi. Ali problem je ovaj pešački trio crnog na kraljevom krilu koji je izuzetno poletan, izuzetno pokretan i koji će uz stalne tempove poteze uspeti da potpuno pasivizira belu poziciju. Top D1, F5 naravno, kraljica H4, kraljica E7, Naravno, vidimo da je u ovom trenutku Mamedjarov toliko samouveren da će dobiti poziciju da nudi razmenu kraljica, a što je najgore, što je vratno prihvatanje razmene bila i najbolja opcija za Soa. Moguće je da bi on uspevao da dugotrajno ovu pasivnu belu poziciju brani bez kraljice na tabli, ali on je cenio da je ispravnije da zadrži kraljice i da pokuša da izvrši pritisak na crne pešake. Ali to je, pokazat će se, greška. g5, lovac c3, pokušava da eliminiše crnopoljne lovce, ali lovce želi da sačuva Mamedjarov potpuno ispravno. I na ovom mestu je povukao potez lovac d2, pokušavajući da izvrši pritisak na pešake, da isprovocira dalje kretanje ovih pešaka, ali s druge strane da omogući lakši atak na njih. Moguće da je bilo bolje, recimo, pokušati sa potezom b4, što bi verovatno uslovilo razmenu lovaca i crni bi osvojio pešaka na polju b4, kao što vidimo, ali bi morao da se odrekne pešaka na polju g5. Ali čini se da je ova razmena, znači ova dva pešaka, u svakom slučaju povoljna za belog. I moguće da je to bila ispravnija opcija, odbrambena opcija Soa. Recimo, lovac uzima na b4, razmena lovaca na b4 i kraljica uzima na g5. Recimo, ukoliko padne pešak na polju c4 u šah, kralj e1, jeste crni zadržao pešačku prednost od jednog pešaka, ali ova dva pešaka nisu previše mobilna, uz to bela kraljica je izuzetno aktivna sada na polju g5. Verovatno bi bio, da kažemo, kudi kamo bolji pokušaj da se ova pozicija brani, iako bi verovatno završnica dugo potrajala. Ali nemamo poteza b3, b4, već lovac d2 i normalno to provocira f4. Verovatno je So želeo da namami crne pešake nešto bliže sobstvenim pešacima i onda da izvrši likvidaciju pešaka na kraljevom krilu, ali to nikako ne može izvesti. Kraljica h3 šah, kralj b7 mirno i sada b4. Naravno, nema razloga da menja lovce Mamedjarov, sledi fina centralizacija, lovac d4, kraljica d3,
top d8. Sjajan potez. Dakle, sada je jasna pretnja. Dakle, pretnja je potez e4 koji bi potpuno razorio posljednji, da kažemo, bedem zaštite belog kralja. Naravno, sama činjenica da se kralj nalazi u opoziciji s crnom kraljicom je veoma problematičan i zaista manjkaju polja i samoj beloj kraljici koja je svedena na ulogu pasivne obrambene figure. b5. Naravno, sada ignoriše ove dva pešaka i ovu pešačku napetost koja je stvorena. Mamedjarovi povlači jako fini potez e6, mogu je uzeti na b5, ali to bi dalo daha beloj kraljici. On povlači e6, dopušta uzimanje sa šahom, ali potez kralj c6 izuzetan, dakle, bela kraljica stvarno nema polja. f3, neophodno, znači prosto neophodno kako bi se pod kakvu takvu kontrolu uzelo polje e4 i sprečio potez e5, e4 crnog, top b8, sada naravno sledi veoma opasna pretnja, spuštanje topa na drugi, treći ili četvrti red, već zavisnosti od toga šta Mamedjarov proceni u konkretnim okolnostima. Lovac c1, preventivno se sklanja od vezivanja, ali sledi g4, top d2, top je sad spreman da štiti kralja po drugom redu, sledi uzimanje na f3 i poslednja greška, koja je verovatno učinjena ne samo u teškom cajtnotu, jer je reč o 39. potezu, već i u svakako slabijoj poziciji. Soja uzeo pešaka na polju f3 kraljicom. Uzimanje pešakom je verovatno bilo kudi kamo bolje uz ideju da se kralj pokuša bar skloniti u sigurnost, ali naravno sve bi opet to samo uslovilo dugotrajnu, tešku i pasivnu odbranu. On je uzeo kraljicom, dajući šah, što se čini intuitivnijim, ali previdio je sjajan potez, naravno e4, koji ne samo da uzvraća kontratempom na belu kraljicu, već praktično dovodi do neodbranive matne pretnje. Problem je u tome što kraljica ne može uzeti na f4 i već u ovom trenutku, dakle, pred svoj poslednji potez, pred vremensku kontrolu, dakle u 40. potezu, Veslisoj je predao partiju i time pretrpeo prvi poraz nakon 66 partija. Naravno, uzimanje na f4 možemo pokazati apsolutno nemoguće, jer sledi uzimanje na c4 u šah i sada ukoliko kralj d1, naravno sledi top b1 mat, a ukoliko bi se od ovog šaha beli štitio potezom top d3, onda naravno kraljica uzima mirno topa na d3 uz mat. U svakom slučaju vidimo da je predaja nastupila potpuno pravovremeno, da je pozicija apsolutno izgubljena i možemo reći da je u jednom sasvim mirnom stilu Mamedjarov nadigrao so bez neke velike komplikacije i neke previše oštre taktike. Zabrljao je u samom otvaranju so, dopuštajući udar na svoje pešake damino krila. Dakle, to je ova pozicija negde posle poteza b3 i poteza a4. Sve što se nakon toga dogodilo je samo predstavljalo pravu noćnu moru za Veslisoja. Nadam se da vam se ova partija dopala, mi ćemo naravno u toku narednih dana pogledati partije sa ovog turnira koje su privukle najveću pažnju. Srdačan pozdrav!